Mislim da je ovo najbolje karađorđija koju sam pojeo do sada. Test, test, 1, 2, se vidimo. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazim u Zemunu, ako se ne varam, ili Novom Beogradu. Uglavnom, tu sam na okolini. Došao sam da prikažem posebnu priču, o kojoj dosta ljudi već priča. A to je da je sin od čovjeka koji je napravio Karađorđevo po prvi put otvorio lokal ili nastavio da radi u lokalu. To sad još uvijek nisam siguran. Ali svakako priča se da je to najbolje Karađorđevo u Srbiji. Ono, u principu, ako je neko osmislio recept, trebalo bi da pravi najbolje, ako ćemo realno. Tako da, idemo da vidimo šta se dešava, a vi ostanite uz video. Pre nego što krenem, stavi like, stavi subscribe ako nisi, puno mi znači. Hvala vam na ogromnoj podršci, ali mislim da možemo još mnogo, mnogo više. Kakva Karađorđeva, kako priče? Sad ćemo da vidimo! Ja sam pojao do sad Karađorđevi na kilometre. Sve zaboravi. Sad ćemo da vidimo. Nije, ovo bi trebalo da bude standard. Moj čale kaže, pa to toliko komplikovano se stavi kajmak. Pa da, mešao i s puterom, brate, jako puno mešao i s... Margarin? Margarin još gore. Eto. Vidi, da se priča o lokalu, priča se. Sad ćemo da vidimo šta se dešava, da širimo dalje. Ako nisam omašio. A to je tamo bilo gdje ovaj ušao jebot. E, moram da počnem da se snalazim s ovim ulaznim vratima, znači mašem non stop. Pa di se ulazi? Sad ako nisi rezervisao mjesto... Nema veze, di se ulazi? Tu? Tu, ima da mali sto. Odlično. Dobar dan. Jel ima nešto za mene? Kod nas sam došao sam više. Da, jel smem? Možeš, ali samo u pušičkoj sali, ovdje nema mjesta. Nema veze, ni problem. Pošto nema mesta, ja sam došao u nepušačku. Znači, ne smijem da pušim. Ali dobro, poštujem. Jel ovo je pun slika? Ovo neko legendarno mjesto izgleda. Dečije porcije. Ćevapčići sa pomfritom. Za decu. E, poštovanje. Iskreno, litru kisele. Hvala. Jel sad naručujem ili kako? Ode bada. Čini mi se da je ovaj gazda, brate, da nije konobar. Tako mi deluje. A možda i konobar. Morat ćemo da saznamo, da priupita malo. Jesi ti sin ili si radnik? Ja sam unuk. Unuk? Mićija Stojanović, čovjek koji mislim da je rođivu. Čale moj drži i ja sam eto uleteo. Super. Vidim ja da nije onako... Gladna situacija. Da, da. E, vidi, jel mogu da odmah da naručujem, pošto sam gladan kao vepar. Naravno, hoću prvom Karađorđevu. Jel možu nekoj manjoj izvedbi ili... Imamo malu, srednju i normalnu. Znači, malo. To je 120 grama mesa plus 50 grama kajmaka. Ajde daj mi srednju, nemoj da se brukam s malom Karađorđevom. I nešto bi lepo na kašiku da pojedem, ali da me onako osveži. Teleća čorba, riblja čorba, eventualno srneći gulaš. Srneći gulaš? Da. Ajde, daj mi taj srneći, da, daj mi taj. Pola porcije srnećeg, tu srednju Karađorđevu, salate. Pečene crvene, pečene ljute, tušija, rotkva, srpska, šopska, zelena, vitaminska. Sada imaš krastavac sa belim lukom i pavlokom. Kupljeno. I za sad je to. A rakicu neku? E, imamo odličnu staru šljivu, žutu dunju, krušku, lozu. Ajde, po tvojoj preporuci šta ja donese, što je. Hoćeš dunju da praviš? Može. Voliš? Može, pa sve volim. Ako je dobro, sve volim. Evo ti, ovdje mi ne smeta. Tako da, eto, uzao sam i par informacija. Priča mi se već jako sviđa. Mislim da sam čak dobio i bolju situaciju za snimanje, da mogu sve prikazati. Svakako čujete konobara i sve, a kafanu kao kafanu ću da vam snimim i šta se dešava u kafani. Tako da čekamo čorbu pa da vidimo šta se dešava. Ostani uz video. Ima 3 zlatne medalje u Briselu. Ova rakija? Da. A čija je? Zlatna dolina. Zlatna dolina. Thank you.
Bolje mi nije govorio ništa, sad će ispasti da hvalim zato što je šampionska. Au jeva. A bi sad zapalio cigaru. Jebika. Čekam čorbu, a sa rakijom lagano. Boga mi. Tatina autobiografija, moje čedo na... A s vama sam pričao napolju. Jeste. Za kola. Idi bre, nemoj pa mane. Jebote, zavis koja je koincidencija. A ja sam bio promašaj lokal, ti si ušao i ja sam izgled tamo. Da, znao sam ja, čim ste vidio šta tražiš. Da. A jeba, možda nešto da mi obasniš, neću sad čitati, došao sam da jedem u pičku mater. Znači, ovo je unuk čuvenog kuvara Miće Stojanović. Da. I ovaj, moj mlađo čedo. Da. Ne, pa... A ovaj, što kaže, Miće je legenda kulinarstva. To kad bi počeo ti nabrajam, to ne može stane. Da. Mislim da neko laže. Znači, jedeš gulaš kako je tata spremao za Tita. Dobro. Ništa spektakularno. Samo malo pekmeza, šljiva i crna vina. Normalno, crni luk se podrazumeva. A kak su rezanci, šta je ovo? Špecle. Šta je to? Špecle su austrijsko-nemačke testenine. Jasno. Za razliku od italijanskih, ide puno jaja. Znači, Tito je jako volio testeninu i svinsko meso. A od testenina, ali test, štrudle, špecle, štrukle, mi smo do skora radili četvrtkom štrukle. Šta su štrukle? Štrukle su pita koje se prvo kuva, a zatim peče u revni. Od čega je? To je možda i lepše od naše imenice. Sa sirom? Da. Je li ima toga sad? Nema. To je bilo do skora četvrtka. Koliko je lepše medaljoni anjeli, njeguški stek, leskočki štipci, srnići guloč, škimbići, pa pasulju na najobičniji je vrhunski. Vidi, mi na Balkanu volimo Karađorđevi, to je to i onda kad se čuo da ovde je dobra, ja prvi ono... Ja sam bio slobodan da napišem u jelovniku da to je najpoznatije srpsko jelovnik. Mm. Jeste, pa je meni omiljeno ako ćemo realno. Eto, ponuda nije samo Karađorđeva, nego imaš 4 specijaliteta, ali ono, ljudi vole Karađorđeve poput mene, pa samo krljaj. Salatu nisi uzeo? Jesam, čekam sve. Ihtije su najbolje u Evropi, jedino jelo koje mi otac priznaje da bolje pravimo njega. Hoćeš milimetar da probaš? Šta? Nemoj, molim te. Milimetar pihtija. Baš mi ovo sad prija. Dobro. A u šta napriča čovjek, brale moj? Nisam stignu čorbu pojedem. Ali priča kao priča, odlična. Vidi se da nije ono neka šarlatanska priča svakako. Znači, gospodin kako priča i šta objašnjava, vidi se da ima iskustvo i u kuvanju i u poslu i svemu. Tako da, ceo istorijat i zadužbina od dede je ostala. Tako da oni nastavljaju da promovišu dedinu ime, što je skroz okej. Okay. A što se tiče ove čorbe, s ovim rezancima s 15 jaja. Odlična. Ja kažem, neću, a na kraju sam dobio, da. Avo, bravo, moj kokolačić je. Osjeti se jako na lukac. Ima paprike preko. Puno luka, seckanog, ne mlevenog, blago, ljuto, lepa tekstura, osjeti se meso, osjeti se ovo lepo, želatin od gore, znači nije super. Salata, blagodarim. A usluga, nekako mi prosto milo oko srca što sam počeo sve da snimam. Hvala puno. Hvala. Šnicl nastala 56. U nedostatku namirnica, kada je deda radio u restoranu Lov, došla je jedna Ruskinja, tražila je kijevski kotlet. Dobro. To je piletina punjena začinjenim putarom. Deda nije imao u tom trenutku ni piletine, ni putere. To je bilo 50. godine, nije bilo toliko izvoljevanja i toliko robe kao danas. Pitao je može napraviti nešto slično, rekla je da može. On je u tom trenutku uzeo najmekše parče mesa koje imao, to je bio teleći šov. Uzeo kajmak, napunio teleći šov, zarolovao isto kao kijevski kotlet i kada je odmah pred nju, pitali su ga kako se zove, on je rekao šnicl Karađorđeva. U duhu srpsko-ruskog prijateljstva rekao je šnicl Karađorđeva. E sad, sama šnicla predstavlja vojnika, tartar sos u šnici je lenta, a dekorisan limun je orden Karađorđeve zvezde.
Takođe, šnicl se puni samo kajmakom i sve što ide osim kajmaka, to više nije Karađorđevo. Jasno. A obavezno rizling ide uz Karađorđevo? Može i rizling. Može. Čaša. Čaša. Ovo, brale moj, nisam do sad ni znao šta jedem, a sad znam. Ja sam šumadinac, ali mi prija Sremije, pogotovo vina. No, u Sremu je sve lepo, samo Sremice besne. Od te normalno. Uuu. Sviđa mi se vlasnik, vedar, čio, komunikativan. Prosto ti milina da ga slušaš. A Karađorđeva... E, ovde se vidi kako izgleda pravi kajmak u Karađorđevoj. Da, da. Evo, sve masno oko brkova. I više nego u redu. Hvala puno. Ovo ćemo da sklonimo. Posle ovoga, još više volim Karađorđevu jevo. Vidi, nije džabe na glasu. Pomfrit ko pomfrit. Ne uduševljavam se ni jednim. Pekarski volim da pojedem. Ali ovde, možete vidjeti kajmak. Koji je pravi, koji se ne razliva, nego curi. Duša mi trepere da izgovorim, ali mislim da je ovo najbolja Karađorđeva koju sam pojeo do sada. A tartar sos toliko nežan da je to poh idealan. Znači, zemičke su tople. Tako da pretpostavljam da ih oni peku. Strašno. Ne smijem leba u pičku materinu. Čak sam planirao pola Karađorđeve da pojedem. Ali ne može, brate, ovo je. Svaki dalji komentar je suvišan. Znači, ko je ljubitelj Karađorđeve, ko nije probao ovde, ne zna šta propušta. Posle ovoga ne jedem više Karađorđevu nigde. Sem ako me neko debelo ne ubedi da je bolje od ovoga. Čekamo račun, da vidimo šta sam tu stranu dešava i da odjavljamo ovu emisiju. Znači, oduševljenje na maks što se tiče samog restorana, puno autentičnih detalja vezano baš za Karađorđevu, za samog vlasnika, dedu, i za sina koji je nasledio to sve i koji prenosi na svog sina. Tako da cela priča ima onako i početak i završetak, na vama je samo doći sedeti da jedete. Iskreno, sledeći put kad se budem vratio, vratit ću se sigurno. Neću da jedem Karađorđevu, nego ću da jedem još drugo od specijaliteta. Uff, ništa, račun, malo vina. Ali Karađorđeva. Od usluge do svega, mislim da je sve top. Vidjet ćemo šta se dešava sa cenom.
S obzirom da je blizini Beograda ili Beograd, gde smo tačno majstore? Ok, u Zemunu. Zemun, a? Eto, u Zemunu. Tako da, ono, očekujem nešto oko 4 otprilike, ali vredilo je svaki dinar. Do duše, možda si varme. Možeš račun? Možda. Slobodno, sklanje. Ne donosi više, molim te. Nisi prvo palačinki sam, ne? Ne, ništa slatko. Nema, znači, ne mogu, stvarno. Nemoj pa, baš, imaš ne nokle? Ne. Nema? Ne. E, onda ništa. Ne, kakve palačinke, ako imaš ne nokle, onda je dostavljeno da kršim dijetu. Čuvena sremačka dijeta. E, majstore. E, izvolite. Blagodarim. Šta sam skrivio? Aj, nemoj mi ići, čuješ? Daj, platim odmah. 2360 dinara. Evo, ako ćemo, majstore, da se ne svađamo. 4 u redu je. Hvala. Nema na čemu. Što se tiče same cene, iskreno očekivao sam više. Znači, ovo je kisela 200 dinara, dunja je 300, dunja, brate. Au, dunja. Caciki 300, hleb 60, Karađorđeva 950, znači pola porcije Karađorđeva 950 dinara, jeste jaka cena, ali cena potpuno opravdava kvalitet i ono, znači, nije uopšte skupa. Gulaš od divljači 450 dinara i vino 0,2, 100 dinara. Ne, vino 0,2, 200, pa 0,5, 100. Jedan deci vina su vratno sipali, jebem ga, tako nešto. Ne razumem se, u ovo, ja znam na flaše, ali na deci ne znam. Tako da 2360 dinara za ovo današnje zadovoljstvo, to vam je tačno 20 eura. Ostao sam zatečen, iskreno da vam kažem, sa celom pričom, sa unukom, sa sinom i sa gospodinom Ićom koji je vratno pokojni. Tako da, u suštini, priča je na maks, kvalitet je na maks, cene su na maks, s obzirom gde se nalazim, tako da topla preporuka da dođete, da probate, da posetite, da čujete ovu priču. Bukvalno sam čuo 10 puta kako objašnjavaju kratkim crtama šta je Karađorđeva štenica. Znači, sve što je meni rekao dečko, tako isto i svakom, da kažeš, posetiocu ovog restorana kaže, ko naruči Karađorđeva, vjerojatno i na ostalim jelima. Tako da, na meni je ostalo još da vam poželim svako dobro, da vam se zahvalim na velikoj podršci, da vam se zahvalim na mogućnosti da snimam ovakve snimke, jer da vi to ne gledate, ni mi ne bi imali uslova da ovo snimimo. Tako da hvala na svakom lajku, stavite lajk, puno nam znači, isto toliko nam znači subscribe, to je crveno dugme, besplatno je, slobodno se prijavite, ako nećete obaveštenja da vam stižu, ne moraju da vam stižu, ali puno nam znači, stavi lajk, stavi subscribe za više ovakvih emisija i podrži naš rad ako možeš. I što se tiče svega, budite dobri, budite pozdravljeni, budite zdravi, budite pametni, budite veseli, budite razdragani. I to je to. Jedite pod lepim i kvalitetnim restoranima i uživajte u životu kakav je, takav je. Pronađite sebi neko zadovoljstvo. Ako je to hrana, neka bude hrana. A ako je to nešto drugo, neka bude nešto drugo. Još jedan put. Ćao.